Ja sam Gadget i hoću da budem gradonačelnik od Cvetkovina. Glasaj za mene i sve će odmah da bude dobro. Biće posla, biće para i sve će, brate, da bude legalno. Gadget, legalni gradonačelnik za legalnu Cvetkovinu. Pljuni me ako lažem. Evo ruka, brate! Gadget je kao mali mnogo voleo da se penje, razumeš? Na drvo, na tupolo, na trafu stanica, ma samo da se penje, razumeš? Uvijek je hteo nekako visoko da se pozicioniše. Novačke mladeži. Kak za kog? Pa za Gadget, on je legenda. Brije tona sad, car, totalno. Gadgete, će biti kukurijek legalan kad ti povjeriš. Ma pljuni me ako lažem, pa sve legalno, pa znaš Gadgeta.